dobra. Ljudi, Kaldrama, imajte milosti prema meni. Jedva nabadam ove kockice. Odpašće no. Kevi flekice. Samo da vas pitam, koliko ste uspeli da smršate uz savete Ane? Uz savete Ane Petrović i ja, spremajući se za koncerte 2020. godine, 12 kg za 2,5 meseca. A kad dolazi album? Molim? Kad dolazi album? Pa nije to sad tema. Keva kuva ceca. Šta? Keva kako kuva. Ona, ne znam, nije još zvala na kuvanje nikako. Nisi probala ništa. Pa nisam. Kad budem rešila kuva, Mariju zvaću. Ali ne. Ne, bile donele na snimanje nešto, što je bilo zabavno. Ljudi, dekoncentrišete me, ja nabadam ove kockice. Ne, te baš ti to mesila, priznaj nam. No, stvarno sad to ispije, pa pitajte nas sutra, aman. Pa nećemo uz vas uloviti sutra, ovo je bilo poredno. Pročaskamo, ovako spontano. Ceca obeća sutra da će stati na grandu, mi dolazimo sutra. Ne mogu da obećam ništa. Zašto, Svetlana? Zato što me non stop ispitujete nešto, a ja više nemam šta da vam kažem. Kako ide reality? Kako ide reality? Kako ide reality? Reality ili se još? Ne znam o čemu pričati. Videli smo najavu. To nije reality, da ste obavešteni, videli biste da to nije reality. E, dobro, mogu sad možemo proći. Možemo, ajde.